grada zato što se tako spustila neka magla, pada sneg. Kako? Da! Ne! Ovog momenta smo ustali. Ali moram da snimim. Sinoć nismo vidjeli. Dajte pogled. Kako ste? Divno smo. Kako Baš mi se drago probudili čuti. ovdje. Drago mi je čuti. Kako je lakše kad imamo dve. Kad imamo dva lavabua. Da. Svako svoja država. I narode, dobro jutro. Mislim, da znam da ja skoro u svakom vlogu kažem kako se trenutno nalazimo na najlepšem mjestu na svetu, ali mislim da svako sljedeće mjesto gdje dođemo prešiša ono prethodno. Sinoć kada smo stigli, već smo, mislim, vidjeli ste, bili smo preoduševljeni hotelom i sobom i svim, ali nismo vidjeli ništa šta je napolju zato što je bio mrak. I onda smo se jutros probudili. Inače moram da kažem da smo se Tamara i ja sinoć dogovorili da ćemo da spavamo dokle god, da nećemo da nabijamo ove alarme. I probudili smo se, boga mi, oko 11:30. I kada smo otvorili zavese, vidjeli smo ovo. Vi ste inače upoznati koji sam ja fan planine, snega i zimskih aktivnosti. I bukvalno meni je ovo osjećaj kao prošle godine, ako se sjećate u Adelbodenu, kada smo došli, kada smo pogledali kroz prozor. Ajde, sad mi brojiš tu. Malo mi je žao zato što je maglovito, pa ne možete da vidite tamo kako izgledaju planine i tamo. Ali definitivno ono što smo se i Tamara i ja dogovorili i čemu se baš radujem. I ne mogu da verujem da Tamara zna da skija, preoduševio sam se. Pošto smo ovdje. Ali nisam znao. Ali ne, nego znate šta, ja bilo koga, ja koga god da pitam da li skija, svi me gledaju čudno i kažu ne. I sinoć kada mi je Tamara rekla da zna da skija, ja sam bio u fazonu. Moram samo da vam kažem da smo sinoć toliko bili oduševljeni ovim smeštem, da smo i Tamara i ja po prvi put povadili sve iz kofera i ovako spakovali u ormar da nam bude pregledno. Tako da sad po prvi put neću živjeti u koferu, nego mogu da je lako i jednostavno nađu šta mi treba. Ajde, mi. Kakav nam je plan za danas? Pa evo, slikali smo nešto. Slikali smo neke fotke. Hoćemo da palimo vatru sad ili večeras? Ja mislim večeras. Okej. Sve u svemu, plan je da nema plana. Ja bukvalno, ljudi, ne znam šta se dešava. Ja sam do malo pre bio tužan, smoren, a sad bi bukvalno... Sad je kao, ne, jaj, kuku, jaj, ljudi, ne. Njemu su nešto stavili u ručak, njemu su... Znači, malo pre uzeo da pali vatru neku, sve, znači, se osjeti na vatru. Pa šta? Sliko se go napolju. Idite vidite na njegovom Instagramu. Check it out! Ne, out. Now. Vihao sam se. Odmori, malo beži. Vidim ja fali ovog šampanjca. Ja bole me kolena, sve. Vidite, bole kolena. Sve u svemu, idemo negdje do grada zato što se tako spustila neka magla, pada sneg. Pada sneg. Pokrije breg. Gledala sam te sa glavom da ne udariš. Ajde, trbušnjaki, čekaj. Ajde sada da vidimo. Čekajte. Skakove. Da! Ne! Okay, Ne moraš skakove, ja ti sedim na leđima. To je sad moderno. ajde. Džiha, ajmo. Čekaj.
Stani, nema da se klati, da se prvo postavim. Moram ja isto se postaviti. Jesi se postavio? A kliza mi se noge. Jeste, klizao ti se sad kao. Ti ćeš u papučama reći kako je. Pa da mi se, to, ajde. Ću da odmorim. Imaš neku turpiju da nokte malo istrpijem? Jebote, nema šanse. Žao mi mene nekad. Idemo u grad. Hajmo dečaci, studenti, đaci, milicajci, snagi čukat, vidi noge moje curice, hajeo u planine, jer tamo nema zime, u planine, jer tamo nema zime, ojda. Narode, treba izaći sad napolje, a uopšte nam se ne izlazi iz kola zato što je napolje Mi se trenutno... bukvalno ima 10 minuta, Bukvalno. parkirali smo. Napolje je ovako. A pomirili smo se. Pa smo bili pozivni, pa nije pevali smo malo pre. Bio taj video. Pa nekoliko puta smo se već danas pozivali. Danas smo se svađali baš dosta nešto. Zato što je ustala na i počela da mi A unosi što lažeš, nervozu. nismo se nijednom posjeđali danas. Ali si mi jutro su unosila nervozu. A ti meni, znači, konstantno unosiš nervozu. I setu neku. Narode, sad se stvarno osjećam kao na planini. Tu je kuvano vino. Nekako ne znam za vas, ali ja kada sam na skijanju i kada je hladno, ja ne mogu da pijem ništa drugo sem kuvanog vina. I nekako mi jako prije. Ja, inače sad seli smo neki kafić. Napolju je, vidite, nije baš tako lepo vreme. Sjeli smo da se ugrejemo, pošto smo se malo šetali, malo smo se slikali. I u principu to je to. Dalji plan ne znamo. Zato što sam ti mnogo dobro sjedio sliku. Jo, fuj bre! Zato što sam ti mnogo dobro sjedio sliku. Ljubi? Ne mogu. Inače, hladno nam je, hoćemo da zapalimo vatru. Jeste? Sve je tačno što Neka nam je Bogu pomoći. Ajmo. A? To je dimnjak. Ovdje dim. It's going to be like... A, ljudi! Ali ruke. Ok, narode. Došli smo u sobu, zapalili smo vatru, utoplili smo se, presvukli smo se u one, što bi rekao Tamara, cozy stvari. I sad ćemo da idemo da radimo. Vjerojatno ćemo možda i nešto jesti, zato što smo mrtvi gladni i Tamara i ja. Ali u principu to je to, napolje pao mrak, pada sneg i ja mislim da nema lepšeg ambijenta trenutno od ovog nečeg. Tamo da radimo. Glagure. Kako lep papir, žao mi ga. A? Kad nemamo sitna drva, ljudi da bi se založili morate da imate prvo sitna drva. Dakle mi sitna drva? Gledajte. Ajde, sad se zapali. Kako kaže Alabi? Jer gori kao buktinja, ovo da srce u grudima. Zapalit ću te, pa makar, znaš šta? Kako se kaže briket na engleskom, da znam recepciju? Firecracker.
Firecracker! Šta god da stisnem zauzete. Neki neski si pa. Thank you. Bye. Nećeš. Ja narode, sad sam shvatio da nisam snimio odjavu nikakvu danas. 2:30 ujutru, ja sam malo pre dobio neki neverovatan nalet inspiracije i seo sam za laptop i evo sve, i dalje sedim, nego sam sad napravio pauzu da vam se samo snimim. Dobio sam neki neverovatan nalet inspiracije i mislim da ću da vam u nekom od narednih videa ispričam šta mene najviše motiviše i kako to kod mene funkcioniše. Ali ovo što mi se večeras desilo je ono bilo baš nevjerovatno, dosta sam stvari završio dobrih. Odo da montiram vlog koji treba da sutra izađe. Tamara je zaspala. Ništa napolju veje, prehladno je, ali je toliko lepo. Vatra, mislim da nam se tek sad ugasila. Tako da ono, sve u svemu strava, da ne dužim pošto Tamara spava. Čujemo se, to je gledamo se sutra u narednom vlogu. Hvala što ste gledali ovaj i znam da sam dosadan, ali moram da kažem. U svakom ću da kažem. Hvala vam. Znate vi zašto. Hvala. Ajde. Laku noć.